Zoki Market jedna je od najsnabdevenijih prehrambenih prodavnica u Vrnjačkoj banji. Na prvo mesto ističu svoju takozvanu zelenu pijacu, deo marketa u kome možete da pronađete svo sezonsko voće i povrće po najpopularnijim cenama. Bude tu i limu na naranđi, grejfruta, pa i ponekad dinja i lubenica u aprilu. Kao pred svaki veliki praznik ili slavu, Zoki Market ima širok asortiman robe koja će zadovoljiti i najizbirljivije kupce. Vreme posta ne može da prođe bez posnih namirnica i ribe. Da bi vaša posna trpeza na veliki petak bila bogata, pobrinuće se Zoki Market. Domaćice koje nemaju vremena da mese posne kolače u Zokiju mogu da pronađu baklave tulumbe i posne sitne kolače. Za one druge, koje se radije late oklagije, veliki je izbor brašna, margarina, čokolada i ostalih namirnica koje se najčešće nađu u tortama i kolačima. Veliki izbor boja za farbanje jaja, vaskršnjih ukrasa, čokoladeca, zeka, čokoladnih jaja i ukrasa za uskršnje korpe možete da kupite u Zoki marketu. Naravno, tu su i jaja obična i ona izbeljena koja će, kažu domaćice, lakše i bolje primiti svaku boju. Kobasice, kuleni pršute su takođe na spisku kupaca kao i mleko i mlačni proizvodi, posebno sirevi. U periodu uskršnjeg posta za svoje mušterije obezbedili su veliki izbor posnih namirnica po pristupačnim cenama. Zato jesti posno ne predstavlja težak i nemoguć izazov ako se snabdevate u zokiju. Sveže voći i povrće svakodnevno stiže na njihovu mini pijacu. Mnogi ovaj market biraju i zbog načina plaćanja. Osim gotovinskog, moguće je plaćanje karticama i odloženo čekovima građana. Zoki Market pozdati je po tome što se odaziva mnogim humanitarnim akcijama koje organizuju vrnčani. A sa Radio Vrnjačkom banjom, povodom Vaskrsa, u jutarnjem programu Buđenje, u četvrtak 13. aprila, jednog vernog slušalca nagradit će voucherom. Zato kupujte u Zoki Marketu i slušajte Radio Vrnjačku banju.